Eto, dragi naši, mi smo, kako smo i rekli u samom jutarnjem javljenju, da ćemo izaći iz apartmana, tako i napravljeno, eto, pojeli smo, ručkali smo, ne, i sad idemo prema autobusnom kolodvoru Varaždin. Autobus imamo oko 16 sati ili 4 popodne, kako god vi razmišljate. I u Zagrebu, kako je predviđeno, on bi trebao biti u 17 sati i 45 minuta. Dobro. E sada, šta ćemo raditi ovih sat vremena, ne znam, ili ćemo na kavu, ili ćemo se vrtiti negdje po Varaždinu, ali naravno opet sve u blizini autobusnog kolodvora. Možda i... Da. Pa možda i na kavu odemo, vidjet ćemo da šta se radi, s obzirom da je nedjelja popodne već. Da. Eto, šta da vam kažem, evo, glavni zaključak. Glavni zaključak. Cijelog putovanja je dobro. Osim odlično. Onog petka, odlično, da. Osim onog nesretnog petka koji je bio tak problem. Da. Problematičan, ali ajde. Ne znam šta bih rekao u vezi tog petka, nećemo, to ćemo vidjeti. Vidjet ćemo, da. Uglavnom, evo, to je to. Da. Eto, mi nastavljamo dalje. Gordana sutra sa svojim smjerom. Sa svojim poslom. A ja za svojim. I tako, vidjet ćemo sad kak stvari stoje sa daljnjim snimanjem. Mislim, snimat ćemo i dalje, da ne mislite da je tu kraj, nego moramo vidjeti koji ćemo sad organizaciju dalje imati. Što bi, recimo, relativno bilo okej. Za sada imamo dosta videa, imamo muzeji Varaždina, imamo tu katedralu, stvarno je svećenik ili što je svećenik Marko lijepo objasnio. Živali smo u njegovom vodstvu i eto. Da. Eto, šta drugo reći, mi ćemo vam se javiti sa kave ili ne znam. Ili vidjet ćemo šta ćemo već biti. S obzirom kažem nedjelja, pa ne znam što će točno biti. Dođi da li kava, da li kakva, možda relativno dobar ručak smo imali, pa bi mogli možda kaj, nešto malo slatko pojest, ali sumnjam što slatko. Joj, moja... Ja bi samo slatko jela. Dva smije riječi, ti bi samo slatko. I slatko, i slatko, i slatko. I samo da ti je slatko. Da. Pa cijeli život ti je, draga moj, sladak. Pogotovo od kak sam živiš. Je li je? Pa je. Samo slatko, slatko, slatko. Slatko, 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 pa, bolje čokolada, i to. Čokolada, čokolada. Bolje nego da ti je... Bolje nego da ti je gorak. Čokolada, život i carstvo, kaš. Bolje nego da ti je gorak. Da. Eto, šta drugo reći. Dragi moji, eto, mi smo se ukratko javili, a sada ćemo vidjeti dalje. Šta ćemo dalje i kako ćemo dalje. Da. Mi se vidimo, znate da uvijek nazvaju neki smisl. Ma da. Da. Okej. Ljudiki, pa vidimo se. Pa se vidimo do, da, do slušanja, do gledanja zapravo, ne do slušanja. Vidimo se. Ljudiki, čao. Mi smo na autobusnom kolodvoru Varaždin. U autobusu smo prvo. Da, mi smo na autobusnom kolodvoru Varaždin. Čekali smo bus i sad, evo, moja draga komentira. Ja ne znam. Neću komentirat bolje. Hoću komentirat pizdariju ili glupariju. Bolje je jedno i drugo. Jedno i drugo. Frajer ima skenerom u skenera. A ovi, dobro, Arriva ima one jake skenere, a ovo ima, mislim, ljudi moji dragi, ne znam šta, čudno. Šta bi čovjek više rekao. Da. Malo ćemo se zezat po putu i... Zapravo, malo vam će biti ljudi. Čekajte. Ne baš ti to stavio nikam. Ako ja budem. I tako mi komentiramo. Dragi moji. Ne znam što bi rekao. I tako. Čudno spotovo.
Da. Sve to treba putovati sa fleksibusom. Da. Ipak je uzdanku eko par. Da. Tako, ljudi koji moji dragi, ne znam kada kaže. Tako. Mi ćemo krenuti. Sretno ti nova godina, ljubavi. Ovo će žeža. I jedna sad tu naprijed poduću 4 minuta. Mi smo da su 2023. Čupra, mi smo dočekali novu godinu Varaždinu. Ajme, a šta ćemo reći Božicu? Ljudi, ne želi. Ljudi, mislim, to je greška, sad nije na Richter. Piše 0005. Sretna nova godina, ljudiki. Nisam znao. I tako. Kako je lijepo putovat bez problema. Da. Prvo putovanje bez ozvijavanja. Što sam još? Onda me neko naš pitao. Kad gledaš, ne znam. Ovo ima skener da mu pitao. Tako. Da. Upalili se radio. Da, nije to baš nešto jako. I tako, ljudi, mi se još vidimo. Vidjet ćemo se još tokom putovanja. Da. Pozdrav. Pozdrav. Dragi. Nos u Zagrebu. Kratko i jasno, dragi naši. Naše putovanje je do sada ovo gotovo. Da. Mi smo u Zagrebu. Upravo smo izašli iz busa, na kolodvoru smo. Da. I to je to. Kupimo tamo i najprije. Odnijest kod mene stvari. I onda idem kod Dragane. Da. Pošto sad zajedno živimo. I to je. I to je to. Eto, sad ćemo praviti zajednički selfie i ona će odjaviti i mi se vidimo. Ajde, Boga odjaviti. Evo, dragi naši, to bi bilo to za ovaj video i za ovaj vikend. I vidimo se u idućem videu. Da, hvala našeg zavadnje. Evo ga, spavala je cijelim putem u busu. U Zagrebu je nekakva gužba bila pa smo se vukli, ne znam kada je bilo, ali sve u svemu sretno smo stigli zaradno. Pozdrav!